idemo korak po korak i neki važni poslovi mogu da se realizuju. Šta ste vi sada planirali? Mi smo prvi put ove godine konkurisali za javne radove po pitanju projekata koji se odnosi na povećanje nivoa pristupačnosti u javnim objektima i to se radi u okviru akcionog plana za pristupačnost koji smo pripremili, pa smo isplanirali da je u okviru javnih radova deo tog posla uradimo. Zapošljavamo jednog arhitekta u direkciji za izgradnju koji će raditi i projekte koji se odnose samo na pristupačnost. Tako da minimum tri projekta i kompletna projektna dokumentacija bi trebala da bude završena za ova tri meseca koliko će trajati javni radovi.